Ma bre, lajsno, ne, boli me kurac. Ja budal, ja sam kad sam te vidjela da si pričao dva puta, pričao si Joani. Ma normalno, na kraju trebaš, ne razumijem. Mislim, kad prvo što ću ti gažem, totalno ono... Ma brate, isto, od prošle godine, ono, ubiju ga to kompleks i zbog toga i to nema što. Nego što će on sutra da bude cool, da se smije, kao da priča, ali ja neću. Znaš, on će njemu sutra, on će sutra normalno da bude. Kako ga prebaci. Da. Najbolje da ću da napolju napušavam kurcem i više se ne družim sa mnogim ljudima, sad ću ovdje kao da nekom nešto tu titram jaje. Ma bre, nećeš da izađeš, kad izađeš ni da ćeš da se družiš. Normalno. Opet ćemo da se družimo mi isti i to ti je to. Naravno. Opet ću da se čujem sa, ajde, Đedovića i Stefanina, računam, Rešićka i to je to. Mi, ono, ako se vidim sa Alex, i to je to, nema šta. Sam kao neka prijateljstva ludila. Ma, ajde, beš. Ono, javiš se, budeš kulturan, uljudan, kao, u grado, ćao, ako sretnaš i to. Ma. Ono, kao... I to isto. Prođeš, pa ako te baš vidi, pa uzmeš, klimneš glavom. Nisam stigla se družim s mojim Tamarom, hoću se družim s njima. Je. To je skurca, majke me ti kao prcam za drugarke, boli mi baš pička. Kao nisam tela ovdje i prcam, ali ću biti prcam napolju. Kao. Boli me kurac još. Što ti kažeš? Ne vidi da bežeš, nego mi, ja sam ti rekao, ti ja sam budale, zaluđivali se da, tako, istina, kao, znaš, družiš s nekim, ja, pa kao pogotovo, ja sam prijateljstvo. Zato sam ja rekao ovdje, ma kakvi prijatelji, kakva druga. Zato ovu sezonu baš nisam takva, baš sam ono... Možemo to, kao druženje i to, ali to više od poznanca ne može bude nisakim. Ajde. Posle treba ja da imam kočnice, da ovo, da ono interes. Dobro, ali ja sam i obećala Tamari da i da ja više to... Nema to kod mene, moj najbolji, ovaj zakletva, ova zakletva. Znaš zašto nema? To je mene Đedović bio naučio prošle godine. Kaže, zamisli, na primjer, tvoj neki prijatelj koji je uz tebe napolju, stalno. A evo, na primjer, tam je to. I sad ti dođeš ovdje i kuneš se u prijateljstvo s nekim koji znaš 3 mjeseca. Kuneš se zato što si tu, šta, delite hleb i jaje i kao super si, posle toga ti se... Ne, to je meni tamo je rekla ono... I onda izdeš ti i kaže, jao, moja najbolja drugarica tamo. Više nikad neću ni da poredim ni sa kim to. A ovdje se glupiraš kao imaš prijateljstvo. Idem što sam sa Dalilom tu ono, bolje i tu, ono... Četka što se družim i to. A neće svijeti 3 puta napolje. Ali, nije ludilo, ne mogu poredim se s mojom Tamarom, niti želim, niti je. Kako prviš da ću ti kažem? A poredila si, na primjer? Pa, ranije da. Ranije sam verovala u reality prijateljstva da skačem sa mosta, evo te živo. Ko ja isto, kao drugari, kao naš, blećemo napolje. Vidi bre, veži bre, kurac. Ovo je lusta posta. Ja je ovo odpušam. Pogledaj ovdje koliko sam imao za nukticu, gledaj rupu. Da, to i ja radim isto. Znaš ko? Volka. Ovako je mrtva koža. Pogledaj rupu. To i ja radim. Bi sjeo, ja bi, ali ovi moji... Jel, snimat ću da sedim u pijaci i snimat ću da putujem... To vam ti priča. Ne, da idem na Ibicu, jer sam. Ne idem. A je našta isto, kad se mnogo tako zbližiš sa nekim ljudima, to je četvropetal, otko znam. Poslije ne možeš... Ništa ne idemo, kaj, sve što gledaš da ne povrediš, kao ovo, ono, ajme, kurac, mislim. Uđeš ovdje, manak, uđeš ovdje, zaradiš par, da budeš učesnik realiti. I da ispoštuješ ljude Miki je najpametniji, ti ja kažem. I da ispoštuješ ljude koji te plaćaju. Dođeš i zato što se kao družiš nekim 2 mjeseca, nećeš nešto komentariš. Ima... Ajde. Budale, jevo ti.
Neću, dobar sam s ovim, dobar sam s ovom. I onda dođe djedan i nasisa ih sve kurce, nije super s njim sve. Ali brutalno. I to ih da. naziva da. Pičkicama, ološima, odron ljudima. I onda posle Markić. I kao, pa jebi ga Marko.